I pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi PvP serijala. Trenutno smo počeli na novom serveru. What was that? Somebody teleported me to the Winterbiome. Is the whole teleporter you to Winterbiome? Yeah, teleported the wrong player. Even though I'm salty because I lost everything, it's nothing that we should do, you know, because it's their show, but you know they can I go, please? You spend 4 days or 5 days in here. Yeah, but I think they have too many admins. There are like 8 admins on the You server. Pulled me 2 times, can I go, please? Bad. Thank God, a good Isn't server with a lot of admins that can be online TP'd when server crashes. It's not that bad. Nope. Oh, I'm sorry, you're the wrong guy then. I don't know how many sorry they have, that. But... No problem, no problem. E, dobro ljudi, nastavljamo dalje. Kao što ste vidjeli, Adminos je teleportovao do sebe, mislio je... Da sam mu ja slao poruku da me teleportuje, ali nisam. I ovaj, ništa, vraćamo se nazad, idemo da prođemo, probamo. Hej. A neko da me napadne. Idemo da probamo da nađemo nekog kveca, pošto su na ovom serveru namestili da se ređe spavnaju kvecovi. I sada su valjda rekli su admini da su za malu nijansu to povećali. Pa, ćemo pokušati da nađemo kveca i vidimo se kad nađemo kveca, pošto verovatno će ceo tribe odmah navaliti na kvec. I kao što vidite, totalna je konfuzija na serveru, ne zna se ko koga teleportuje, ali nadam se će popraviti. Od sinoćnim se nešto dešava, valjda neki mod njim ne radi dobro. Tako da, vidimo se kad nađemo kveca. I evo nas ljudi, posle, čekaj sam da ja isključim ovu gamu. Posle ko zna koliko sati traženja, kveca nigde nismo našli. Znači, jedan tribe je oborio jednog kveca, 110. level, i onda je ovaj naš tribe member oborio, ovaj, ubio tog kveca 110-ku, tako da uništio njime team, tako da pravimo opet prijatelja na serveru. Uglavnom sve o svemu, za sad se kućimo na ovom serveru, kontamo da ćemo malo duže vremena igrati na ovom serveru, zato sam i počeo da snimam koju epizodicu ovde. I sve o svemu, kao što vidite, našao sam Vuka 140. level, pa sam hteo njega da tejmam. Kontam da to nije loša ideja, samo... Ne znam, hoću ja to preživeti, ja se nadam da hoću. Ja ću ga spustiti ovde gde nema nigde ništa. Dobro. I idem pobeći malo dalje. Pa će da ga gađam. E pa da, ja bih ga mogao... Ja mislim da Vuka možete bolati, ne? Stani, sad ćemo da probamo. Gde si, Vuče? Evo ga. Jeste, bolili smo ga, super. Opa, nešto s ovim, nećemo s ovim, nećemo s ovim. Ne s ovim, nego sa trank, nadam se da su... Jesu. Consume trank arrow, jeste, nice, dobro, jedan... Dva... Nice. Tri... Četiri... Pet... 6 7 samo da mi sad ne pobegne, znao sam. Mine is a main one, so we can breed them together. Daj ga ja opet bolan, ne znam da li sad bolan. Ne deluje mi bolan. Ne, nemoj mi u vodu pobeći, pa do uvek urade. Dobro. Dobro, izdržat ću koji napad. Čekaj, probat ću ga ja opet bolati. Jesam ga zbolao, jesam. Dobra, bra, zbombao sam ga opet. Idemo, sad mora pasti, sad ovo mu je... Što sam ja pogodio?
Parasaura, dobro je da nisam nešto trajka nekog spičio ili nešto, dobro, ajde, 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 sad ljuč. Padni, to, bra, bra. Mislim da u RG-u imam ili kod sebe. Kod sebe nemam. Mislim da u Argentavisu imam ovog Primita, da vidimo. 14 Primita, dobro, i 36 ova. Sad ćemo malo da lovimo mit. Da vidimo. Opa. Ništa, stavit ćemo mi 14 ovih Primita i 36 običnog. To će njemu biti dosta. Evo, tebi i 5 narkotika, no, svaki slučaj. Dobro. Idemo sad, treba nam malo mesa. Da vidimo neki mali level sa jednim pogotkom to. One shot da ga roknemo. Treba nam meso. Tako je, treba nam malo mesa za našega Argija. I treba nam još malo mesa za našega Vuka. Samo just samo stare just toy at a rocket launcher inside. I kao što čujete izgleda se neko gađa. Čekaj, ove moram male napasti uništiti. Ove male moram napasti uništiti jer oni će mi... Artifact, artifact. Uuu, Lupin Journeyman. Hatchet. Oh, that's actually we need hatchet for Lupin. He just died in front of our face. Dobro. Idemo da... 115, neće njega da lovim dok njega ne ulovim, pobeće mi. Ne treba mi više mesa, samo da vidimo na koliko je ovaj Vuk, da li makar jednom jeo, jeste. Pa dobro, znači jednu 4-5 puta jede i će da se podigne. Ništa, vidimo se kad se to desi. I evo ljudi, došao je taj trenutak, da vidimo. 70, cap, Vuk je tejman bro, Jesse se oglasio, dobro je. Uspeli smo da ga očuvamo, imali smo jedna titan boja, došla tu nešto se krebečila, ali inače nismo imali nekih većih problema. I pošto je ovo PvP server, nećemo se mnogo zezati ovde, idemo pravo nazad do naše baze. I... Ovaj, kako se zove, čitam sad šta ima u ovom chatu, izvinjam se. Pošto malo pa restuje server, pa da li da sletim ili šta da radim. I sve o svemu, tamo ćemo se malo oko baze vrteti, tamo je sasvim okej, bude i divljih ovih wild spinoa i svega, tako da uzet ćemo, malo ćemo levelati ovog našega Vuka. Mislim da neko hoće da pravi mind vibe, pa hoće da ubrza crafting speed i onda ćemo grupno da ovaj pravimo raftove, znači jedan pravi, jedan poveća crafting speed, pravi raftove, a ostali sede na životinjama i levelaju. A ja ću sad prvih ovih par levela najlakših da dobijem ovako što ću ići malo da grickam u krug. Tako da nijem koliko sam ja daleko od baze sam, a... Baza bi trebalo da je ovde odmah. Nemoj samo da crashuje sad opet server dok ne stignem s Vukom kući, posle crashuj. Kad budem na zemlji šeto, nemoj sad dok sam po vazduhu leto. To naša baza. To naša baza. Je li tu naša baza? Ja mislim da jeste. I'm all right way. Na pravom sam putu. Još uvijek se nadam. Ali totalno mi deluje sve poznato. Tako da bih rekao da je to ovde.
Jeste. Tu sam, tu su naši raftovi. Tu je naša raftica sa turetima. Dobro. Tu je naš spino. I stigli smo. Ništa, idem ja. Parkiram ovde ptičicu. I trebalo bi ja malo... Idem da nađem neku gužvu pa ćemo se onda videti. I evo nas ljudi. Našli smo malu gužvicu. Sad sam vidio ovde jednog lepog malog karnića. Enog karno. Samo da vidimo koji je level pa da ga smrnđamo. Ne, gde si? Sad sam vidio. Sad sam uvidio ime i vidio sam ovde 2-3 brontoa. Tako da, opa, i raptor koji je jedan, karno 45, super. Tako da mogao bi malo da ih izgrickam. Malo da leveliram ovog našeg vuka. Tamo će nam i raptor dobro doći, evo ga i raptor. Da, samo da vam objasnim, kažem, pošto je ovo na PvP server, o, 110 raptor, dobra. PvP server je i malo su onaj melee damage boostali. Znači dobijate ga baš, ja pogledajte, 325, ja mislim da će skočiti za 25 otprilike. 368 i više. Znači za 30, 32 je skočio. 40 stvari. Dobro. Uuu, što je... Ajde malo da ga ubrzamo. Pa ovo će biti ubica. Ajde idemo sad da se oprobamo. Sam ja tu gore vidio jednog bronta. Mislim da jesam. I ovako smo smrđali onog karna ko ništa. Sad ćemo da imamo šta ćemo s ovim brontom da uradimo. Prvo da mu vidimo level. Da znamo čime se... Oooo, stotka. Moramo ga oboriti. Moramo ga oboriti. Moramo ga... Da je jedno 130, 140, sad bi sve zaustavio i tamo bi ga. Ali stotku ćemo pojesti. 119 samo uzima damage-a. Nije mi baš nešto. Morat ćemo još malo da mu... damage povećamo. Modu nije ovo loš, 119. Kaže, malo su boostali to, znači daje mu finu damage-a po levelu i daje mu ovog, kak se zove... HP-a, znači energije. Ovaj... Health-a. Mu isto baš, baš onako fino daje. Sad ćete da vidite, sad ću kad ubijem ovog bronta. Jedan level staviti u health, malo da vidite, malo da jačamo našeg vuka. Ajde, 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 deći. Boš mu treba da ga grizva. Dobro, stotka je, ta ima energije do besvesti. Ajde sad dosta. Šta, jos? Pola helta mi je uzeo, bronto. Pa fino, fino. Fino je u mene. Istukao, ali up nije to tako velik problem. Dobili smo dosta mesa, da, sve je puta 10 na ovom serveru, imamo 1000 mesa. Evo da vidite, 3500 helta. Opa, 4500, znači za 1000 helta mu daje. Ali moramo mi još malo, ovaj damage, bra. Sad smo mu ga dali. E, sad moramo malo da mu ga damo po healanju. Treba da mu healamo, a bar na pola da bude jedno 2500. I onda idemo da probamo da napadnemo onog drugog bronta. Koliko smo dobili levela? 224 je sada, sad smo dobili 4 levela. Malo pristo tako nešto. Mislim da je bio 209 kad smo ga tamali, jeli ljudi? Tako nešto. Če da vidimo, će da vidimo. Dobro, dosta. Stane. Gde su? Ja sam tu malo pre vidio još jedno dva bronta. Bronto. Bronto. Ja sam se malo pogubio. Čekaj, da, vamo sam, tu levo, evo ga, Sajim da imamo, da li možemo i da... Ovo, ovo će biti neko... Ave, 720, učinilo mi se da je 100 nešto, nije. Šta je to, šta je to, šta je to? Ovo... Neko na pteri, idemo bežanije odavde. Nema mnogo zezanja jer skinut će nas sa vuka dok si rekao piksla. A nisam poneo ove... Nisam poneo, kako se zovu ove, grappling hooks, da mogu da se zakačim za... Dobro, ali zato mogu da primenim taktiku
otežaj se koliko možeš. I onda se nadaš da te neće moći podići ovaj. Lodi. Ne vidim. Ne vidim gore, veš. Trčimo u krug. To je bila divlja ptera, dobra. Kaže, morate paziti ovde jer odmah će vas pokupit sa vuka i tu ste u suštini gotovi, ne možete ništa. Evo ga opet jedan go igra, dva gola igrača. Nemo koji su level. 18. I tamo neki manji level, a već ima kožno delo da nema slučajno bolu, pa da mi bola. Nema. Dobro. Tamo smo brontiće. Onog drugog brontića ne smemo dirati. Idemo da vidimo šta ima na ovu stranu. Dubstar. Da vidimo šta je Dubstar. Šta naš Dubstar radi. Ne uvećem. Gdje je Dubstar? Aaaa, tu je unutra, dobro. Da vidimo na ovoj strani da... Oooo, Rexić jedan. Može, njega ćemo da... Nam da vidimo koji je level, ako je dobar level, naravno, te imamo ga. Level 15. Idemo mi njega da smrnđamo. Ko je sad tamo s pterom? Ko je sad tamo? Aha, eno ga. Neće da mi pokaže ko je, pokaže mi ko je, to izgleda je naš komšija. Jel on ubio Rexa tog? Ne znam da li ga je ubio, ali dolazi vamo. Bežemo mi prema turetima. Tu smo na sigurnom. Sad ćemo malo da se igramo sa njim, dobro. Vuka će vam posne levelati, ima još vremena. Ima još malčice vremena za Vuka. Nego da mi vidimo šta naš komšija dragi radi. Da mu ga malo damo po da ga snajpne. A? Je li tamo? Nema ga. Ništa. Ništa. Kakvo šunjanje od strane taličnog Toma, ali ne prijatelja nigde na vidiku. Aha, eno ga. U bazi svojoj, ja mislim da je da sam ga vidio tamo, da sleće. Ne vidite sada da kapije tamo, e sad tamo tu gde pokazuje ovaj moj nišan, tamo su mu kapije i iza ima turete i... Da, šta je još problem na ovom set? Eno ga. Ajde bar prikaži mi ime, opa, Potato. Level 145, Potato, Bob level 66. To nije komšija, njega neće ubiti. Ili? Ljudi, ovo je PvP, jel tako? Ne znam da li mogu pucati iz vode. Opa, vidi, tu se Potato pridružio još jedan. Sada se ratuje. To je jedan od naših. Ne možemo pucati iz vode, ali ću moći odavde.
Bio je u vodi da skuplja perle izgleda, je li tako nešto? I pobeže. Se on to vraća? Da, on se to vraća nama. Da ćeš, ne mogu, s Argentavi sam ja tu baš puno da se borim. Skoro sam Dapsa spičio. Do you see it top? Yes, in front of me. Venus. He's gone. Dobro, pokušali smo da ga... Cg, možete doći sa ove strane ponovo, a ljudi šta kažete vi na to? A? Šta sam vam rekao? Šta sam vam rekao? Ajde dođi bliže, dođi bliže! Aj, aj. Aj, su neki. Pa dobro. Koliko ću mi sad da pucamo jedno drugo kad si ti nesto? Nije ti interesantno, a? Dobro ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Mogli smo lepo da ga snajpnemo za kraj, ali dobro, pobjego je. Pa se vidimo u sljedećoj epizodi, koju ću možda i već... E sad, da li je to Dubs ili... O, Bitchington. Tečeš. Opa. They're sniping you? Yeah, he's sniping on the other side. I don't see him from this side. Dobro ljudi, kao što vidite malo. Opa. I see him. Mala borbica, samo... Kako ga on vidi, ja ne vidim. To tamo kod onog drveta? Nije, to je drvo. Sada toliko čorav. Da ga ne nađem. Izgleda ja sam, pošto je on mene našao. Nije mi jasno. Odakle? Nije. Nije. To je stolica ona preko puta.
Čekaj, ako ključe, možda gamo. Možda ga sad vidimo. A? Nije. Aha, eno ga. Beži. Tamo je dole, gore izgleda parkirao pteru i onda je Dort čeo dole, znači tu je bio negde dole. Nisam ga vidio jer nisam uključio gamu. Evo da li će poletet. Aj, nema neku pušku, pošto uzom je samo 6 helta, tako da... A ja sam njegove pteri kad sam je pogodio u glavu, bilo je tamo fino, 200, 300, 400 helta sam uzeo. Ali ovo ni nije još najbolja puška koju imamo, ili jeste, mislim da nemamo sad još bolju. Ali nadam se da ćemo uskoro naći. Ljudi, ovaj put stvarno, to bi bilo to od mene za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi, pozdrav do tad i ćao ste.